Malo je gradova u Srbiji koji imaju lokalni socijalno-ekonomski savet. Među njima je od danas i Pirot. Lokalni savet osnovan je s ciljem uspostavljanja i razvoja socijalnog dijaloga o bitnim ekonomskim i socijalnim pitanjima u Pirotu. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i član Republičkog saveta Zoran Đorđević kaže da bi ovo u budućnosti trebalo da postane praksa i u drugim delovima Srbije. Dodaje da formiranje lokalnih saveta utiče na kvalitet rada Republičkog. To je dobro za rad socijalno-ekonomskog saveta, da je na kvalitetu, jer rad po dubini u stvari šalje nama input samom socijalno-ekonomskom savetu na probleme s koji se nalaze na terenu, i mislim da ćemo sigurno u godinama koje su ispred nas, zahvaljujući lokalnim socijalno-ekonomskim savetima, donositi kvalitetnija rešenja. Pozdravljam socijalno-ekonomski savet Pirota, želim uspešan rad, želim da budu konstruktivni, da održe barem 12 sednica sledeće godine, i da u svom radu pokažu neke nove ideje i konstruktivne predloge koje će svakako nam uputiti. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji je potpisao sporazum sa predsednikom Ugovorne okružne privredne komore Pirot Draganom Kostićem i predsednikom Veća saveza samostalnih sindikata grada Rodoljubom Ćirićem, zahvalio se na podršci ministarstva, Republičkog saveta i sindikata za formiranje lokalnog socijalno-ekonomskog saveta. To je još jedan način socijalno-ekonomskog dijaloga između javne uprave, sindikata i poslodavaca, i nadam se da ćemo biti uspešni u narednoj godini u svom radu. Ovo je još jedna aktivnost koja potvrđuje da je naša namera da napravimo privrednu komoru Pirota dobra, i ja se nadam da ćemo raditi i u okviru privredne komore i socijalno-ekonomskog saveta u nastavku dobra. Predsednik Republičkog socijalno-ekonomskog saveta Miloš Nenezić kaže da je važno da ovakvi lokalni saveti postoje u gradovima u kojima je privredna aktivnost na visokom nivou. Nenezić dodaje da privrednici Pirot prepoznaju kao snažan industrijski centar i preteču mnogih privrednih aktivnosti, poput rada slobodnih zona. Socijalno-ekonomski savet Republike Srbije je praktično sa tom inicijativom da se prenese isti model rada na lokalne socijalno-ekonomske savete, koji bi značio da socijalnim dijalogom između sindikata, poslodavaca i lokalne samouprave dođe se do boljih rešenja uopšte za život, za privređivanje, da se napravi bolje poslovno okruženje i da se preventivom, znači u razgovoru između sindikalaca, poslodavaca i lokalne samouprave, dođe do sprečavanja mogućih nastajanja problema u nesporazumima i da se deluje na poboljšanje ambijenta, znači unapred. Najavljeno je da će naredni lokalni savet biti formiran u Nišu početkom naredne godine.